Marija Kulić završila je u bolnici i od tada se ne zna ništa o njenom stanju, što je Miljanu zabrinulo. Ona je rešila da pita produkciju javno usred programa Uživo, te je rekla da će da izađe ako joj ne kažu šta se dešava sa Marijom. Molim produkciju, znate da mi je mama izašla na jedan dan, nema je već 7 dana, u lošem je stanju, rečeno mi je to. Otac mi nije dobro, poslati su nalazi. Hoću da izađem odavde ako oni nisu dobro. Nisu mi bitne ni pare. Molim vas, nemojte da pravim budalu od sebe ovde, govorila je Miljana, a oni su joj rekli da je Kulićkino stanje dobro. Ipak, Miljanu to nije mnogo smirilo, te se i dalje lomi šta da radi, da li da napusti zadrugu ili ipak ostane, i sačeka da vidi šta je sa majkom.